Na parkingu na Starom sajmištu na kojem se sinoć dogodio težak incident u kojem su trojica ljudi povređena, odnosno zadobili teške opekotine, dva policajca i sam napadač koji je na njih i sebe prosuo benzin, sada je naš Nebojša Đurđević sa direktorom parking servisa Andrijom Čupkovićem. Nebojša, na samom mestu šta se vidi? Ima li tragova vatre? Pa, tragova ima i vidljivo je u stvari da su ostali tragovi gašenja, kažemo, požara, odnosno ljudi koji su goreli pre svega, i to je ono što u stvari izaziva onako mučinu u stomaku, s obzirom da je, evo, gospodine Čupkoviću, bilo je raznih slučajeva i pokušaja preposljenja i pre da je neko probio ogradu kolima nervoznih ljudi, ali ovo je stvarno događaj bez presedana. Naravno da je bez presedana, mislim, ja to potpuno osuđujem. Ja bih rekao jednu stvar, samo da ne dolaze više do zabuna. Mi smo dva puta podigli to vozilo iz prekršaja po nalogu saobraćajne policije. Oba puta se čovjek parkirao veoma nepropisno i time, samo tim postupcima, je ugrozio bezbednost učesnika u saobraćaju. Ne govorimo o tome da usporava vožnju, govorimo o tome da ugrožava živote građana. Znači, živote građana su ugroženi kada se neko nepravilno parkira, dete se ne vidi iza automobila kada prelazi ulicu, i to je prosto nedopustivo. Prvi put kada smo ga odvezli, on je probio rampu, drugi put kada smo ga opet podigli, on je uradio šta je uradio. Ja bih rekao da ljudi samo rade svoj posao, znači i ta ista policija radi svoj posao, radnici parking servisa rade svoj posao i žive od te plate. Red mora da postoji, mi uvodimo komunalni red zajedno sa saobraćajnom policijom i komunalnom policijom, ali pored toga bih rekao koji je to osjećaj da policajac dođe na svoj posao, ima svoje radno vreme, i posle tog određenog radnog vremena kad treba se vratiti svojoj porodici, on ostane u bolnici. To je prosto nedopustivo. Mi moramo da stanemo na put tome. Niko nema pravo da uzima zakon u svoje ruke, za to postoje institucije, postoji policija, postoji pravosuđe. Ukoliko neko smatra da smo mu podigli auto, a da nismo u pravu, postoje razne institucije kojima može da se žali i da traži svoja prava. Ali niko u državi, osim same države, ne može da uzima zakon u svoje ruke. To je prosto nedopustivo. Zakon u svoje ruke posebno na takav način. Ono što je u stvari u celoj priči poprima onako još drugačiji tok jeste u stvari da su policajci krenuli da pomognu čoveku, da ne uradi to što je htio da uradi sebi, u stvari. Naravno, policajci su samo radili svoj posao, oni su pokušali da mu oduzmu te dve boce sa benzinom, da ne bi došlo do te situacije, i oni su stradali u ovom slučaju u vršenju svog posla, pokušavajući da pomognu jednom čoveku da tako nešto ne uradi. Ja stvarno iskreno želim da se što pre oporave kako policajci, tako i taj izgrednik koji je to uradio, a naravno da očekujem da posle toga ta osoba odgovara za postupak koji je uradio. I najoštrije osuđujem takve postupke. To je nedopustivo. Drugi put kada je bio prekršaj, u stvari vi, kada je, ajde da kažemo, pobegao, probio rampu, niste vi tragali za njim, nego jednostavno je bio prekršaj i to se opet tako desilo, što morali ste da ga sankcionirate. Naravno, mi radimo samo svoj posao, naše dizalice su angažavane sa saobraćajnom policijom po celom Beogradu, to se desilo slučajno, znači, jer čovjek je prosto stao skoro na pešački prelaz i time je ugrozio, opet kažem, po drugi put bezbednost u saobraćaju. Nismo mi tražili to vozilo po Beogradu, niti je to moguće od 600.000 vozila naći jedno vozilo, to se tako desilo. Ali ovakve stvari više ne smaju da se dešavaju. Ja bih se stvarno zahvalio i policiji koja podržava nas. Nas su podržali i gradonačelnik i gradski menadžer, ministar policije. Mi samo radimo svoj posao i ništa drugo. Ovi ljudi koji su zaposleni u parking servisu, koji rade na dizalicama, to su ljudi koji izdržavaju svoje porodice od toga, i nedopustivo je da se bilo ko ponaša na takav način kao što se taj ponašao. Također smo juče imali jednu osobu u alkoholisanom stanju koja je došla u naš korisnički servis zbog jednog dnevnog naloga, radnicu koja samo radi svoj posao, izdržava svoje dete, išamarao je, napojao je obezbeđenje, znamo ko je, i podneli smo krivičnu prijavu i maksimalno ćemo stati iza naših radnika u borbi protiv takvih ljudi. Naglasio bi takođe da ogromna većina građana poštuje saobraćajne propise,
i ukoliko se nekada desi i izmiruje svoje obaveze, naravno znam ja i meni nije bilo prijatno kad su mi čerke odvezli auto pa sam morao doći da platim, svi moramo da platimo ako pogrešimo, ali ne možemo da se ponašamo na taj način na koji se ponašaju jedan mali broj ljudi. Jasno, i možda za kraj u stvari i pravilno parkiranje i parking mesta i kažemo i civilizacijske tekovine, mislim da treba da se ponašamo po tim normama. Naravno da moramo se ponašamo, još bih naglasio da mi stvarno pokušavamo da budemo i tolerantni u blokovskim naseljima gde nema dovoljno parking mesta zbog prethodnog perioda kada se gradilo mnogo zgrada, malo parking mesta, građani nemaju gde da se parkiraju, ali ne možete ostaviti u dečijem parku automobil, ne možete ostaviti na sred ulice, ne možete na pešačkom prelazu, kod škole, bolnice i tako dalje. Mi imamo puno, na dnevnom nivou puno odvoženja baš tih bahatih vozila koje se nalaze u sred raskrsnica, ljudi vole svoje mezimce da parkiraju uz kafiće, ugrožavaju bezbednost saobraćaja, da li jedan život vredniji od toga? Prosto ja mislim da jeste. Hvala puno. Hvala i vam. Eto, čuli smo gospodina Čupkovića i mislim da komentar nije potreban, osim da jednostavno svi poštujemo propise i bit će mnogo jednostavnije. Studio.